Eto, hoćemo da nastavimo sa pričom o kulturi. Vi možda niste znali, ali postoje i bajke za nevaljalu decu. Svoju viziju kroz slike i skulpture podelit će sa vama umetnik Tadija Janičić. Pre samog otvaranja izložbe zapravo do Muzeja savremene umetnosti Vojvodine, evo stigla i naša ekipa, Igor je ponovo tu, on će možda i prvi da prošeta kroz salu. Dobro jutro. Dobro jutro, Milice, još jednom i gledalcima. Upravo tako, evo nas u ambijentu Muzeja savremene umetnosti, vidite već i skulpture i slike za nas. Dakle, najavljamo izložbu, kao što si rekla, zanimljivog naziva, Bajke za nevaljalu decu, umetnika Tadije Janičića. O tome zašto naziv bajke i da li su deca dovoljno čitala bajke i priče u svom detinjstvu, reći će nam i kustos ove izložbe i Muzeja savremene umetnosti, gospodin Nebojša Milenković. Dobro jutro. Dakle, zašto bajke i da li dovoljno čitamo? Čime je bio zaista inspirisan autor izložbe? Bajke možda čitaju dobra deca. Ovo je izložba za nevaljalu decu, a Tadija Janičić, rekao bih, jeste predani i obsesivni posmatrač sveta u kom živimo, u kom ni ta crvenkapica više nije tako naivna kao što bi se možda dalo pretpostaviti, baš kao što ni mali siroti prasići više nisu toliko siroti kao što su možda bili u vreme dok smo mi čitali te bajke. Ova izložba nije izložba koja se bavi bajkama, ovo je jedna sasvim ozbiljna izložba koja govori zapravo o nama, o nedoslednostima, uskraćenostima, frustracijama sveta u kom živimo, sveta u kojem svi nešto pričamo, ali se tako malo sporazumevamo, tako malo čujemo i tako malo razumemo. To sve jeste bio veliki i ambiciozan zahtev i zahvat Tadije Janičića, koji je kao umetnik, rekao bih, u ovoj sredini ostvario ono što je za umetnike najvažnije. Kada kažete Tadija, već svi znaju o čemu se radi, ne morate da kažete ni slike, ni skulpture, ni prezime. Njegov autorski rukopis jeste samostojan i prepoznatljiv u mnogo širim regionalnim okvirima, a nadamo se da će se taj region širiti. Koliko je to na izložbi slika i skulptura koje će publika od danas uveče od 7 sati moći da vidi? Pa mislim, nismo brojali, ne bavimo se statistikom, ali 100-ak slika i nešto skulptura koje se, rekao bih, to je vrlo bitno za vaše gledalce, izlažu po prvi put u našem muzeju. Izložba se otvara u 19 časova, svi su pozvani. Hvala vam, gospodine Milenkoviću, najlepše. Eto, čuli ste, poštovani gledalci, večeras u 19 časova, ukoliko vas put nanese ovamo u Muzej savremene umetnosti, posjetite ovu neobičnu izložbu, barem neobičnog naziva, i upoznajte neki drugačiji svet viđen očima autora izložbe Tadije Janičića. Dakle, izložba počinje u 17, traje u 19 časova, a traje do 1. juna. Toliko od dežurne ekipe za ovo javljanje i u jutarnjem programu. Ostanite uz Milicu još nekih pola sata. Hvala ti, Igor. Evo, mene je zainteresovalo dovoljno ovo što si nam rekao. Ako možete, večeras vratite do Muzeja savremene umetnosti u Vojvodine u Novom Sadu, a tu